Darko, gledaj demokratski prijatelji. Sve zajedno. Sve zajedno, slikaj, znaš. Ček. Da, ajde nek se polomi. Polomi jedan upaljač i sipu preko nje. Daj mi neki taj... Plastični od 10. To je, brate, ono, nemoj to napaviti. Uzmi dvajni običan. Ne, treba se polijeti. Čekaj. Evo, rešit ćemo. Ljudi pevali pesme, ne možemo... Fige okupatorske! Evo vam ovo! Pusti sad. Preko toga i uvati će. Samo ispustiti sve. Nemam puno, znači ugasiš se. Gori, kurva. Tamante. Pusti je malo. Gori, kurva. BTV2! Policijska emisija! Skloni se, zlaja. Lagaće vas tog četvrtka, Mrakica Kurveština. Mrakica je, nikada ne jebe se, niko neće da je jebe, zato pljuje gradske tale. Kosovo nam oteli, prijatelji evropski, pove su nabacali, decu nam ubijali, demokratski prijatelji, milosrdni anđeli.